veče, dragi gledalci. Ja sam Milena Miletić, a vi gledate Novi Art magazin na Srpskoj naučnoj televiziji. Na samom početku emisije predstavljamo vam roman Kada se ponovo sretnemo. Četiri prijatelja, problemi, istine, ljubav. Šta im je život to pripremio, saznaćemo od moje sledeće gošće. Večera sa nama autorka Ranka Tanasić-Barlov. Ranka, dobroveče, dobrodošla. Hvala ti što si večera sa nama i što predstavljamo tvoj treći roman po redu. I moram da kažem da se radujem našem razgovoru. Snažna ljubavna priča. Opet. Jeste. Prvo, dobroveče, Milena. Meni je drago što si me pozvala. Ja ti čestitam što si nastavila sa Art magazinom i želim ti još jednu uspešnu sezonu. Hvala. Jeste novi roman, treći po redu. Meni je mnogo drago što sam prvenstveno došla kod tebe jer ti si od početka zaista uz mene i da kažemo pratimo rad jedne druge. Da, novi roman koji je izašao pre nepuno dva meseca, bez se zvanično izašao, objavljen je Kada se ponovo sretnemo. Kao što si rekla, četiri životne priče, četiri snažne, istinite, realne u stvari priče iz naše života. Ja, ko prati moj rad zna da ja pišem, to su savremene tematike. Mladih ljudi, naših ljudi. Znači, ono što je bitno da kažem jeste da glavna tema romana jeste bolna tema, jedna društvena tema koja je nestanak bebe u srpskim porodilištima. I to je ono što u početku možda ljude malo trgne, malo ih ogradi, da li da priđu ili ne, da li da čitaju roman, ali u stvari ono što uvek volim da kažem jeste ja pišem o ljubavi kao i prethodna dva romana, a kroz tu ljubav ja uvek obrađujem neke društveno odgovorne teme. Tako to da, je ovog puta bilo. Jeste bolna, jeste teška, ali nekako si uspela da daš i akcenat na toleranciju, na ljubav. Jel tako? Nisi prosto i kada su tvoji romani u pitanju, mi znamo da toga uvek ima. Jeste. Pa glavni junak je Jovan. I on, ono što moram da kažem je da prvi put pišem, drugi put pišem u prvom licu, ali prvi put pišem u liku muškarca. Dobre. To je za mene bio veliki izazov, nikad do sada nisam pisala. Jako je teško, naravno. Da. Biti žena, a misliti muškim mozgom. Jeste, muškim mozgom. I on je narator romana, da kažemo, i vi kroz romanu poznajete njegov život, da kažemo, život jednog Beograđana, on je konkretno sa Čubure. I ona glavna tema, kao što sam rekla, nestanak beba, u stvari on priča kroz što je sve prošao i prolazi sa svojom porodicom u potrazi za svojom sestrom. Naime, njegova majka Svetlana je pre 30 godina rodila blizance u porodilištu, ali nedugo nakon porođenja je rečeno da je jedna beba preminula. Ona, naravno, ne želi da prihvati tu istinu jer je ona pri samom porođaju čula plač obe bebe. I tako kreće ta borba koja traje kroz ceo roman. Tu Jovanu poznajemo kao jednog fino vaspitanog prvo dečaka, zatim mladića, potom uspešnog čoveka koji je sve vreme u svoje roditelje, u svoju majku i pomaže joj u borbi za tu istinu. A drugi deo, da kažem, drugi deo njegovog života i te priče koja mislim da će biti mnogo interesantna čitaocima jeste to njegovo odrastanje, njegovo društvo, njegov nerazvani prijatelj Cuci, zatim Dunja, Sara, Suzana, znači mnogo, mnogo nekih likova koji prate to njegovo odrastanje, njihovi nestašluci. Njegov prijatelj Cuci je islamske veroispovesti, naime on je Goranac. I tu postoji opet jedna tema koju sam ja, što bih rekla, malo zagrebala. Opet jedna ljubavna priča, ono na što su i navikli moji čitaoci. Tako da ta tolerancija upravo je vezana za priču između drugarstva, između Jovana i Cucija. Opet tolerancija sama u toj potrazi bitki borbi da se pronađe ta sestra. To je prosto borba sa društvom, birokratijom, sa porodilištima i tome slično. Čula sam da su komentari pozitivni kada reči o promociji koja je bila u Beogradu, ali ti nastavljaš i dalje. 31. već u Sremskoj Mitrovici, družiš se sa čitaocima. Da, u Gradskoj biblioteci biće, to možemo da najmo, 31. januara do 18. časova biće promocija romana. Kada se ponovo sretnemo, ja se baš radujem. Prvi put ću gostovati u Sremskoj Mitrovici, pa ćemo da vidimo kakvi će biti utisci. Okay. Uvijek kažem na promocijama, ja prosto volim promocije jer tada upoznamo nove ljude. Stičemo neke nove čitaoce, oni nam se posle javljaju s utiscima i to je negde najbitnije. Jer ovaj deo mog života gde se ja bavim pisanjem, ja mislim, nakon trećeg romana, znači mogu samo i da postojim
I da pišem i da se bavim samo oko. Tu postoje čitaoci koji te podržavaju. Jeste, tako da... i ti uvek radiš na toj interakciji sa njim i preko Facebooka i uopšte društvenih mreža. Odgovaraš na pitanja i tu si uvek i da se fotografišeš sa njima. Prosto si se uživala u tu ulogu, je li tako? Pa jeste. Nije ti teško? Ne, nije mi. Uopšte mi nije teško. Ja uvek kažem, kad se vratim na 2012. godinu, kad sam ja uopšte zakoračila u svet književnosti i kada sam to shvatila nekako, možda čak i neozbiljno. Mm-hmm. Danas je to skroz drugačije. Ja sam prihvatila taj deo koji ide uopšte iz pisanja. Ja kažem, nažalost, na sreću da me ne sliči pogrešno, ti si ipak iz sveta medija, ništa danas ne može bez medija. Okay. Ne može bez te interakcije, jer sad se već i ponavljam, ali uvek kažem, naše te prve romane, prve neke primjerke kupe naši najbliži, dođu do njih, drugih 100 primjeraka njihovi poznanici, prijatelji, dalje sve zavisi od toga kako ljudi čuju za roman. A danas, eto i književnost je došla na taj nivo da mora da se ide u medije, da mora da se priča o tome. Tako da, prihvatila sam to, volim to, uživam u tome, naravno. Yes. Dobro plivaš. Da, ja volim da poznam nove ljude. Yes. To je ono što... Yes. I pošto radim tako, radim te teme koje radim, volim da podelimo mišljenja, da čujem neka druga iskustva i tako. To te pokreće, tačno. Ko treba da pročita roman kada se ponovo sretne? E pa ovako, znači prvenstveno, pošto sam ga posvetila porodicama koje i dan danas prolaze bitku, da kažem, bio bitku za istinu o svojoj nestaloj deci, eto prvenstveno, žele bi da oni pročitaju. Ja u ovom romanu njima zaista dajem podršku i dajem nadu. Tako je. Da će doći do svoje dece. Zatim, mladim bračnim parovima, budućim majkama, ja opet zaista ne želim da delujem surovo i da neko pomisli da ja nešto imam protiv nekoga, ali eto, relativno skoro sam ja se porodila. I ono što mogu da kažem, ta bezbednost u srpskim porodilištama, apropo ove teme, i dalje nije zaokružena. Mm-hmm. I ono što sam, kao što svako ima strah od porođaja kad dođe u porodilište, ja sam isto toliko ogroman strah imala da li ću ja moju bebu videti, da li ću je sačuvati i sa njom izaći iz porodilišta. Znači, ja sam i to obradila u ovom romanu, mm-hmm. tako da i to. Želim ja to da preporučim budućim majkama. Želim da preporučim, pošto ova priča datira, znači, decenijima iz 50-60. Godina 20. veka, verujem da su neki od njih i dan dana živi. Želim da preporučim onim ljudima koji su direktno učestvovali u tim, mm-hmm. u tim krivičnim delima da se pronađu, da se preispitaju. I ja to želim da apelujem i na državu, na ljude koji uopšte rade u državnim institucijama koji mogu da pomognu. Znači, ja nikad niti sam želim, ti ja kritikujem državu u ovom smislu, u ovom romanu, ali prosto želim da ukažem da se pomogne tim ljudima. Znači, niti je kriva sadašnja vlada, ni prethodni 4-5. Znači, to zaista datira iz preko 50 godina se sve to dešava, ali ja to da apelujem prosto na sadašnje ljude koji sada rade u nekim državnim institucijama koji mogu da pomognu, saslušajte te roditelje, pomozite im ako možete. Tako. Eto. Da, lepa poruka. I naravno, ja bih možda dodala da roman pročitaju oni koji možda sumnjaju u svoju upornost, jer definitivno upornost se na kraju i isplati. Da li Jovan pronalazi sestru? Hoćemo da otkrijemo. Da. Dobar. Da, eto, reći ću da pronalazi. Da. Čitamo, naravno, roman Kada se ponovo sretnemo, snažna priča o ljubavi. Ranka, hvala puno što si večeras bila sa nama. Hvala tebi puno, Milana. Jedno američko istraživanje je pokazalo da čitanje knjiga oštri mozak, usrećuje i opušta. Zato i u narednim minutima pričamo upravo o knjigama o kojima se priča. I večera sa nama PR izdavačke kuće Laguna, Tanja Vučković. Tanja, dobroveče, dobrodošla. Hvala ti što si i evo i u 2017. godini sa nama, što se družimo. I nekako mi se čini da upravo prave vrednosti ne prolaze i zato i pričamo o Laguninim izdanjima. Ali pre nego što nam kažeš šta si nam donela, šta je to što ćemo čitati ovim zimskim danima, čini mi se da je 2016. godina bila u znaku izdavačke kuće Laguna kada je reč o, naravno, knjigama o kojima se priča. Dobroveče, Milena. Drago mi je što se vidimo i drago mi je što Art magazin na zadovoljstvo gledalaca se emituje i dalje. Da, izdavačka kuća Laguna je vrlo uspešno završila 2016. godinu. Održali smo dve velike manifestacije Noć knjige,
veliki Beogradski sajam knjiga i pre svega veliki broj nagrada su obeležile 2016. godinu u Laguni. Kao kruna uspešne godine stigla je nagrada Beogradskog sajma za najboljeg izdavača, dakle zvanična i velika i važna nagrada. Pre nje Laguna se našla u najužem izboru za izdavača, najboljeg izdavača na svetu na Londonskom sajmu knjiga. Zatim tu su nagrade Beogradski pobednik, tu su nagrade koje dodeljuju zaista uspešni biznismeni i ljudi sveta ekonomije. Dakle, mnogo toga lepog se desilo. Desilo se mnogo lepih naslova. Još jedan Lagunin pisac je dobio Ninovu nagradu i brojne druge književne nagrade pripale su piscima koji objavljuju za Lagunu, što, rekla bih, više i nije neobično, zato što veliki broj domaćih pisaca upravo bira Lagunu za svog partnera. Tome u prilog govori pre svega profesionalni odnos koji imamo prema knjizi i prema autorima, ali i fantastična distributivna mreža, knjižare Delfi, u lancu ih ima 40, tu su i Lagunini klubovi čitalaca. Dakle, ono što je maksimalno moguće izvući iz izdavaštva, Laguna to čini, punih 18 godina i zaista verujem da je Laguna jedan dobar i pravi primjer kako uz dobar rad i iskren trud može da se napravi uspešna priča. Tako je, i sjajni pisci su prepoznali to i zato su u izdavačkoj kući Laguna. Ono što bih htjela da nam pomenem jeste da prošle godine su mnogi knjižare širom Srbije dobili imena upravo po velikim pisima i to je stvarno svaka čast za Lagunu i što ste pokrenuli tu priču. Jeste. U saradnji sa Skupštinom grada Beograda pokrenut je projekat imenovanja knjižara u lancu Delfi imenima velikih srpskih pisaca. Tako u Vasinoj ulici Beograđani imaju recimo knjižaru Miloš Crnjanski, u Knez Mihajlovoj Borislav Pekić. Ono što mogu da najavim jeste da će na kraju mjeseca januara još jedna knjižara u Beogradu poneti ime velikog pisca i velikog, rekla bih, kulturnog radnika, odnosno Vuka Karadžića, knjižara u bulevaru Kralja Aleksandra, baš kod Vuka, poneće ime Vuk Karadžić. To je inicijativa koja je negde i potekla od strane Skupštine grada, prihvaćena naravno od strane Lagune. Ta priča se onda proširila i na druge gradove, na druge lokalne samouprave, pa smo tako dobili podršku Skupštine grada Novog Sada. Novosađani imaju svoju knjižaru Čika Jova Zmaj, zatim Vršac i ostali gradovi Kraljevo. Dakle, trudimo se da učinimo nešto više i da na neki način popularišemo i knjige, kulturu čitanja, ali i te neprolazne vrednosti. Tako. Jer na svakoj od knjižara nalazi se lik pisca i ja mislim da je to već dovoljni podsticaj da kada, recimo, deca dođu sa roditeljima, sigurno će pitati ko je ovaj Čika i eto, kultura se prenosi dalje. Bravo. Sjajna inicijativa Grada Beograda i izdavačke kuće Laguna. Pre nego što predstavimo najnovije izdanja 23. i 26. januara, očekuju nas promocije. Tako je. Mi nismo prestali sa promocijama i pričom o knjizini u januaru mesecu. Već 10. januara imali smo Lagunin književni klub koji je stigao do svog 23. izdanja. Pričali smo o sjajnom romanu Ribari. Zatim smo imali promociju Luke Mičete, Kralj Milutin i evo za 23. januar poziv za tvoje gledaoce da od 18 sati, to je ponedeljak, budu knjižari Delfi u SKC-u kada će naš veliki glumac, ali rekla bih i kulturni stvaralac Lazar Ristovski, predstaviti svoju novu zbirku priča Ulična akademija. To će dakle biti jedna sjajna prilika da se sretnemo sa velikim glumcem i da čujemo kakav je on kao pisac. Već u četvrtak, 26. januara, nekadašnji državni prvak u veslanju, Dejan Manojlović, predstavit će svoj roman Prvenac
Čuvar vatre. Od 19 sati, dakle u četvrtak 26. januara u knjižari Delfi u SKC-u, pa stoji poziv tvojim gledalcima i tebi, naravno, da nam se pridružite u jednoj lepoj književnoj priči. Hoćemo, sigurno sjajni naslovi. I naravno i ovi ovde što si nam donela. Prvo sam zapazila Mirjanu Bobić-Mojsilović i nekako bih volila da od nje i krenemo. Jeste, Mirjana Bobić-Mojsilović koja je krajem prošle godine postala ekskluzivni autor Lagune. Posle mnogo godina samostalnog izdavaštva, Mira Bobić je, pretpostavljam, prvo uvidela da apetiti čitalaca njenih daleko prevazilaze njene mogućnosti. Poklonila je poverenje Laguni i odmah ću ti reći više nego zadovoljna, zato što evo ovde stoji treće izdanje za nepuna dva meseca. Zapravo za mesec dana smo stigli do trećeg izdanja knjige Tvoj anđeo čuvar. Sjajna priča u najboljem maniru Mire Bobić-Mojsilović. Priča o jakoj ženi koja ipak posustaje i potpada pod uticaj i manipulaciju jednog muškarca, zbog ljubavi naravno, međutim uspeva da se podigne i uspeva da pobedi. Ovu knjigu prati sjajan slogan koji zaista moram da podelim s tobom, snaga ženskog roda. Divno. Snaga ženskog roda i Mirjana Bobić-Mojsilović u njenom novom romanu Tvoj anđeo čuvar, preporuka za gledaoce. Zatim tu je novi Saramago, uslovno rečeno novi, zato što je ova knjiga Stoleće u Alentežu napisana, objavljena prvi put 1980. godine, ali jedna jako lepa priča i u stilu, u najboljem maniru Jose Saramaga, velikog portugalskog pisca i Nobelovca. Laguna objavljuje odabrana dela ovog velikog pisca, čak 20 knjiga, tako da sam sigurna da će čitaoci uživati u još jednoj vrhunskoj literaturi. Moram da ti kažem da je 2016. godina u Laguni obeležena i izuzetnim napretkom produkcije koja se tiče dečje književnosti. Mnogo novih domaćih pisaca, mnogo stranih produkcija i zaista ne treba da brinemo kada reč o novim čitaocima. Agi i Ema, poznat roman vrlo dragog dečjeg pisca Igora Kolarova, jedna nežna priča o pravom prijateljstvu jedne starice i jednog devetogodišnjeg dečaka. Njihovi dijalozi i njihova razmišljanja će vas dirnuti duboko u srce zato što su čisti, iskreni i vraćaju nas negde onome što je važno, a od čega se u ovom brzom vremenu i svetu nekad udaljimo i zaboravimo. Dakle, Agi i Ema, Igor Kolarov, knjiga ne samo za decu, nego i za nas odrasle. Možemo i da pročitamo, da, za svakoga po nešto. Tanja, hvala puno što si večeras bila sa nama i što si nam predstavila Lagunina i znanja. Naravno, mogu da se kupe, jel tako? Naravno, u svim Delfi knjižarama, Laguninim klubovima čitalaca. Naravno, tu su i naši sajtovi laguna.rs i delfi.rs, izuzetno informativni, jasni, uvek kupovina može da se obavi preko najveće online knjižare delfi.rs, tako da za one koji više vole udobnost svog doma od šetnje do knjižare, imaju mogućnost da biraju. Tako i uvek mogu da pročitaju komentare. Oni koji su pročitali, što je jako dobro, mogu da nam daju neku sugestiju. Tako je, smernicu, naravno. Hvala ti. Hvala, Tanja. Izložba slika Srpski junaci Kosovske bitke, vladari večnosti, otvorena je u Centru lepih umetnosti Gvarnerius u Beogradu. Posetioci će imati prilike da pogledaju izložbu pastele i ulja na platnu sa nacionalnom tematikom. Ali nešto više o tome pričamo sa mojom sledećom gošćom, večera sa nama likovna umetnica Ljubinka Šiba Fimić. Ljubinka, hvala vam što ste večera sa nama. Dobroveče, dobrodošli opet u Art magazini. Svaki put se radujem kada dođete u našu emisiju i da pričamo naravno o vašim sjajnim slikama. Kako je bilo na otvaranju? 10. januara je bilo otvaranje. Jesu, da kažem ja dobroveče, da kažem hvala vam što ste me pozvali. Zaista je divno biti u vašem okruženju, u prisustvu vašem, sa vašim pitanjima koja samo mogu da prozovu jedan smisao koji možda nedostaje u svakom trenutku u životu. Na otvaranju je bilo vrlo interesantno.
Nevreme je bilo veliko, kao što i znamo, sneg svuda sve pokrio, mi ne umemo baš mnogo da se snalazimo, ali puno je ljudi bilo i mnogo sam bila zadovoljna. Naravno, akademiju treba da otvori profesor akademik Jovan Deretić, on je se razboleo, javio je 2 sata pred otvaranje, tako da su pročitali samo to što je on već i ranije govorio. Ova izložba je u većem obimu, jer je 2014. godine bila u Ruskom domu. Dobro. I to je isto propraćeno jako lepo od strane publike. Naravno, tada nije bilo publikovano na određeni način koji i zaslužuje tema. Šta sam ja to tu uradila? Ja sam u stvari na prozivku prošlosti i predaka mojih, jer ja, moje komunikacije su sa kosmosom nekako putem intuicije, putem jedne magnetične sile koja kod svih nas proziva emociju, proziva sećanje. E, to sam ja uradila. A da dodam i prilog detinjstva mog, gde sam sa mojim dekom razgovarala kada sam učila pre 60 godina u školi u vremenu kada se prorađivala tema Kosovska bitka 1389. Sve oko toga, pre toga i do Srpskog ustanka i do dalje. I kad sam ja došla kući i rekla da prorađujemo temu, a deka kaže, pa nikad nisam stigao da ti pričam kako su izgledali Turci uživo. I ja ostanem zapanjena i kažem, kakvi deda Turci? Pa ja sam, kažem, od 12 godina kad su oni još ovde bili. Ja krenem da razmišljam i danas, sada kad pomislim, da sam ja drugi svedok svedočenja, koje zaista ima jednu oštricu sudbinsku nad srpskim narodom, nad srpskim opstankom. To su stvari koje... Veliko bogatstvo. Jeste. To moje sećanje, to je što kažem. Ja na ovaj način pokušavam radeći. I ovo je, dosta sam išla okolo, što kažu, po svetu sam putovala moja dela. Ja mogu da kažem, mojim izložbama sam zagrlila planetu, koja je jako velika, od Kine do Kube, od Kube do Rusije, od Rusije, ko je kuda, i Poljska, i Grčka, i Meksiko, i Venecuela, i sve to. To su sve, i Afrika. Tako je, svaka čast. Sve sam, ono, i imala sam čast da budem gost na Art magazinu. I to je zaista divno i eto što kažu, ima šta da se vidi na ovoj izložbi koja će trajati do kraja će trajati. I šta je zanimljivo, nalazim se u kući koja je pod rukovodstvom velikog umetnika Jovana Kolundžije. Pa eto, zvuk i kičica nekako mogu da se druže, bar na ovaj način. A ko zna, možda će biti i neki drugi. Hoće sigurno. Kad ste vi u pitanju, hoće sigurno. Vi nestajete. I drago mi je što svaki put pričamo nešto novo i gledalci imaju prilike, imaće i prilike i sada da pogledaju vaše slike. Recite mi, zašto je tema izložbe upravo, donekle ste nam i objasnili, tema izložbe jesu srpski junaci i kosovska bitka? Da li mi sada, eto mlađe generacije, dovoljno znamo o toj kosovskoj bitci? Ja mislim da se ne zna ni mi stariji. Čak i ja nisam znala kako je poginuo car Lazar. Dok mi profesor akademik, ja ću sada napraviti reprizu mog saznanja, a ne znanja. A u stvari kad kažem znanje, ne znanje, ja ne smem da kažem, da se pozivam na znanje jer bi se uplašila od svog neznanja. Mislim, ja o sebi tako mislim, bez obzira koja je tema u pitanju, to što trajemo i postojimo, to je drugačije. Zašto i kako? Car Lazar je, znači, bio veliki junak i to što je ostalo, a malo je svedočenja na našem srpskom jeziku, malo je istoričara. Znači, profesor akademik Deretić se zaputio u tom pravcu. Ja sam se iznenadila kad kaže da su Turci jako lepu saradnju dali, dajući svoje istorijske činjenice i fakte kako je se odigravala Kosovska bitka. To je nešto što je mnogo veliko. Recimo, Miloš Obilić, junak tog sukoba i tog boja, on je predvodio 12.000 konjanika, izuzetno najopremljenijih u Evropi. Srbija ni tada nije bila nešto veća nego što je danas. Ali je snažnija bila po svom herojstvu nego ikada. Ali to što je nestala brojstvo i brojčanost koja se odigrala, 180.000 prema 60.000 Srba, kako kažu turski izvori,
nije moglo da se izbori bez obzira. Možda bi se izborio da je Lazar preživao. Miloš je započeo bitku tako odjednom. Napravio iznenađenje i samom gospodaru Lazaru i krenuo je pravac u centar. Turci su se iznenadili kad su videli da juri prema njima, mislim, da ide jedna velika masa konjanika. I naravno sultan se podiže sa svojom gardom i oni su krenuli jedni drugima u sukob. Zapravo to je na mojim slikama. To je to. Ja nisam tamo ostavila tragove tog posljednjeg životnog momenta, znači umiranje, ubijanje, pa zatim umiranje. Samo do tog trenutka, znači kako je govorio moj prijatelj iz kubanske ambasade, Hilfredo Milanez, kaže, ovdje je 3 sekunde do strašnog ubijenja, što tako i jeste. Ima trenutak gdje Miloš drži mač u ruci, to će verovatno vaša kamera pokazati. I zapravo, ja sam to ostavila tako jer mi ne znamo baš kako je tačno bilo, ali znamo da je taj trenutak promenio i njihovu istoriju i njihova zbivanja. To je i tekako poljuljalo. Jer je Murad bio veliki junak, pa da nije bio u smislu za njih. Tačno. To što je bio naš neprijatelj, to što su osvajali svet, imamo mi danas osvajača isto. I danas imamo, samo na drugi način. Čini mi se da ta časnost tog vremena, ti izazivanje na dvoboje i izazivanje vojske u dvoboj, to je stvarno trebalo imati i srce da pozoveš i srce da se braniš. To nije bilo malo. Vi pokazujete borbu. Eto, ja sam to. Tamo su epski likovi i majka Jugovića i carica Milica i pre bitke i posle bitke i trenutak kad ona predaje Bajazitu svoju čerku i Oliveru koja odlazi i Oliveru koja se završava. Ima izbeg na slikama, mislim. Mnogo bi voljela da ljudi to vide. Ne zbog toga što sam ja žena. Recimo, danas u nekom trenutku kada sam pričala o tome i neko od novinara me pitao, a 40.000 Kineza je videlo, ja kažem da, ali u mesec dana, pošto je jedna moja velika izložba ostala za stalno, u stalnoj postavci, u gradu Wuhanu, Krajina Hubei, 41 moja slika je u stalnoj postavci Nacionalnog muzeja, pored, znači to je muzej iz dva dela, starokovni i novosagrađeni, u starom delu je sahranjena posljednja kineska carica i pre nje njen gospodar, njen suprug, a pored toga je u tom muzeju se nalazi moja postava, slika posvećena Kini. Svaka čast. Korišćena samo toplim srcem sa likovima Kineza, predelima, gradovima i tako dalje. Tako je, divno. I eto, pozivamo gledalci da pogledaju izložbu, kao što smo rekli, Srpski junaci, Kosovske bitke, Vladari večnosti, Gvarnerius do 31. januara, izložbu koju prati i tradicija, i istorija, i snažne emocije. Jeste, tako je. Hvala vam Šiba puno što ste večeras bili sa nama i ja se nadam da ćemo se družiti i u narednim emisijama Art magazina. I vama zaista mnogo hvala. Želim vam napredak u svim pravcima vašeg života kao i kući u kojoj se nalazi. Hvala puno. Da napredujete i da vaši opusi blistaju, da se čuje i da se vide. Hvala. Hvala. Dragi gledalci, to bi bilo sve za ovo izdanje Art magazina. Hvala vam što ste bili uz nas i ostanite u Srpsku naučnu televiziju, a mi se vidimo sljedeće subote u isto vreme. Prijetno!